Prvi predsednik Udruženja ratnih, mirnodopskih i vojnih invalida Srbije, general Miroslav Lazović i sekretar Saveza penzionera Trajko Jarić, proteklog vikenda posetili su Svrljig. Hranislav Aleksić, predsednik Udruženja ratnih, mirnodopskih i vojnih invalida u Svrljigu, izrazio je zadovoljstvo zbog ove posete i upoznao je svoje goste iz Beograda sa radom Udruženja u Svrljigu. Za predstavnike ratnih, mirnodopskih i vojnih invalida organizovan je i prijem u kabinetu predsednika opštine Svrljig Milije Miletića. General Lazović i predsednik Miletić na sastanku su razmatrali mogućnosti unapređenja položaja invalida u Svrljiškoj opštini, a nakon toga predstavnici Udruženja ratnih, mirnodopskih i vojnih invalida posetili su štand ovog udruženja na Belmužijadi i družili se sa ostalim članovima.